Evo ekipa. Welcome to America! Stigli smo! Ček. Ja tu između vas. To. Bravo. Pa prvi impression je što sam zaboravio ranac sa laptopom i kaput u Uberu. Ne može ti proći kartica. Pa dobro, mi kao, pa damo keš, ne primamo keš. Mi kao, brate, šarajmo. Pa ništa, zove banku, brate, kao da ti banka reši problem. Mi kao, pa brate, sad je u Srbiji 4 ujutru, on kaže, pa jebi ga. Koliko ti troši? Neko njih... Znaš kako kažu... Koliko ti troši, brate? Znaš kako... I te uplaćuju socijalno. Dobro jutro, danas je 22. mart 2025. godine. Trenutno je 6:29 ujutru. Nalazim se na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu. I na peronu sam na odlaznom peronu. Tako da spremamo se za odlazak u Seattle, odnosno u Redmond. Prvo idem u Istanbul, a onda iz Istanbula za Seattle. Sa mnom idu još 3 MVP-a, tako da, dobrodošli na ovo putovanje. Evo nam ga let 9 Istanbul. Idemo sada da uradimo boarding pass, recimo check-in. Samo da vidimo, evo, ovdje su nam šalteri, 21, 206. Idemo. Eto, pola 7 ujutru i zapravo nema mnogo ljudi na aerodromu, ali okej, može takav period. Ostavio sam kofer. U suštini sam pitao da li mogu ovdje da kupim neki tracker da ga nakačem na kofer, ali smo rekli da ovdje može da se kad neko uvija, to je vjerojatno ovdje. Da može da se stavi zapravo kao QR kod i da onda ja mogu da ga trekujem pomoću QR koda. A još neko mi je rekao da mogu da stavim kao taj, da kupim ovdje tam neki tracker. Mogu sam to organizujem ranije, ali nisam. Ali dobro, ok, nema veze. Tako da sve osvajamo, sad idem na pasošku i onda idemo dalje. Yeah! Cool. Automatsko čitovanje pasoša, sad ćemo vidjeti kako ovo radi. Stojite pasoš. Sad ćemo. Evo ja prvi put ovo radim, tako da sad ćemo zajedno. Kaže postavite pasoš, evo kako. Sad ćemo da uradimo ovo što nam kažu. Sad ćemo vidjeti da radim. Evo, otvorio ga. Nice. Sad ćemo vidjeti ovdje. Wow, strava. Prošli smo. Prilično brzo, automatski, lagano. Samo sam ja držao kameru pa je bilo malo teže da se snimanje, ali generalno ovo automatsko čitanje pasoša je top. Mada na kraju ipak mora da mi lupi pečat za policajac, tako da ipak sam imao taj trenutak, ali okej. Idemo sad na ovaj segment. Ovdje bukvalno nema nikog. Što je strava? Idemo. Evo ga naš drugi član ekipe! Gde si čovječe? Gde si, legenda? Simon? Dočekali smo i taj dan. Da, konačno. Tako da, evo, prošli smo ovdje kontrolu. Tako da sad čekamo let koji je u 9, imamo vremena sve. Sljedeći update, stigli smo na gate. Evo gate, evo ga Štef, našli smo se sa Štefom. Evo ga Milan javi se, evo nas. Tako da, sad smo, sva četvorica smo tu, spremamo se za gate, evo ga tu je ulaz. Ja sam 25, krećemo uskoro. Do 15. idu prvu putnicu. Tako da, vidimo se u Istanbulu. Ja sam Ćao. Obavezno kliknite dugme subscribe kako biste ispratili i naredne epizode puta u Ameriku. Ovdje možete vidjeti putanju od Beograda do Istanbula, kako izgleda na samoj mapi. Meni je bilo jako zanimljivo da odzoomiram i da rotiram planetu kako biste, kao što vidite, primijetili da je trenutno dan u tom trenutku bio u Istanbulu i u ovom delu Evrope,
A sa druge strane u Americi je bila noć i kako je to lepo ovako grafički prikazano da može da oslikava oba dela planete istovremeno. Eto, ovo mi je bilo zanimljivo da radim i na putu od Beograda do Istanbula, ali i kasnije do Amerike. Jako interesantan način prikaza. Stigli smo na Istanbulski aerodrom, trenutno je 10 do 11 po srpskom satu, pazi ovo što sam stavio napad. Po srpskom satu je 10 do 11, što znači da je ovde plus 2 sata, 10 do 12, 10 do 1, što trenutno je 10 do 1. Ovde smo videli da naš let za Seattle je u 3:20, ne znam gde je ovde, ali će nam javiti u 1:20 zapravo koji je gate, tako da ćemo malo ovde da se šetamo, da vidimo šta sve ima. Vidite, ogroman je aerodrom i ovde, tako da strava, ništa, sve o svemu idemo malo se iskuliramo i posle toga nastavimo dalje. Evo ekipa. Kako mi je bilo u letu? Super smo se proveli, čak sam dobio i povlasticu da se prebacim u deo za visoki osob. Šta to znači? To znači da imaš više prostora? Imam prostora, da mogu da operišem. Znači, ako ste visoka osoba, samo tražite... Ti si pitao kao ovo? Ne, nego je gospođica Turkinja, stewardesa, lično insistirala. Nice, strava. Mogu da kažem, jako prijatan let do Istanbula, mislim. Eto, strava. Stefi je prespavao. Bilo super, nisam ni znao da smo sleteli. Da. O, strava. Milane, kako tebi bilo? Odlično, prespavao sam ceo let. I propustio doručak. Da, okej. Super, ništa, da, ja sam bacio pogled, gledao sam malo Avatara, u suštini nisam spavao. Gledao sam malo Avatara, gledao sam na onoj putanji kuda se krećemo, bilo mi jako zanimljivo, uhvatio sam neke kadrove, tako da vjerojatno ste ih videli ranije. Tako da, eto, to je to. A sad malo pravi vibe Istanbula, istanbulskog aerodroma, da vidite koliki je. Evo vidite koliki su ljudi u odnosu na sam aerodrom. Baš fino izgleda. Tako da, strava je. Gde je ekipa. Tako da ništa, prošli smo sad pasošku kontrolu i sve to. Prešli smo u ovaj deo ovde i sad čekamo Vremes gate i onda idemo dalje. Našli smo gate, tako da sad smo lagani. Evo, htio sam da vam pokažem ovaj gate port. Imate joystick ovde. Ali možete i da... Čekaj, idemo šta radi. Šta radiš, brate? Kaži. Staneš ovde, na ovo mesto i onda šta radiš? I onda mlataraš rukama. A, da. I uđeš u zamak. Lava cleared. I šta sad? Evo, klikni na next. Nice. I onda skačeš. Strava. Brate, preskočio sam ceo ananas. Super Mario. Top. Odlično izgleda. Evo kako izgleda ovaj deo ovde. Ovo je manji deo zapravo. Onaj glavni, najveći deo je tamo na samom ulazu. Ovde su već gate-ovi. Idu ovako, što vam pokažem. Zapravo gate-ovi idu cijelom dužinu ovde. I onda na ovu stranu. I onda A, B, C, D i tako dalje. Pa evo tamo. Ekipa je željna pauze i kafe. Slažem se sa tim. Tako da seli su tamo. I idemo sad da napravimo pauzu. 10-15 minuta. U 14:20 nam je ukrcavanje, to je boarding, a u 15:20 je let. Tako da idemo malo da predahnemo. Evo još jednom kadar odavde. Vidite kako izgleda. Nice, evo je ekipa. To je to?
Evo nas u hodniku za ukrcavanje. Si uzbuđen? Pa i ne baš. Preživeo već jedno. Da, dobro, evo vidite kakav je pogled na aerodrom. Ovdje mi je jako zanimljivo da vam pokažem ovu mapu koju sam pratio sve vreme dok smo putovali. Krećemo od Istanbula, kao što vidite, i onda idemo preko cijele Evrope, zatim idemo preko cijele Skandinavije i zatim, jako zanimljivo, idemo preko Grenlanda. Znači, ne idemo možda očekivano da idemo direktno kao preko Engleske, ali zapravo idemo preko Grenlanda i onda idemo dijagonalno preko Kanade i ulazimo u taj zapadni deo Amerike, pošto je Seattle na granici sa Amerikom i onda dolazimo do ovog dela i tu vidimo da zapravo let traje nekih 10.300 km. Još jedan fun fact iz aviona da dobijemo ove jastuke. Takođe dobijamo ovu torbicu i u torbici dobijamo papuče, možemo se izuzemo da koristimo te papuče da budu udobnije, dobijamo četkicu za zube i dobijamo masku za spavanje. Takođe i ovo ćebe, zašto? Zato što je u avionu prilično hladno, što je super zato što je sveže, ali je dobro da možemo da ovako da se pokrijemo. Takođe letili smo Airbusom A350 i onda vidite koliko je zapravo ljudi u avionu. Takođe, zanimljivo je da odmah nakon što poletite nekih možda sat vremena, dobijete klopu, bili su ćevapi, ja smo gledali neki film, i onda dobijete ovako ćevapi i poslastice. I u ovom posljednjem delu jeste zanimljivo što imate kamere, dakle ovo je kamera ispod aviona i sada vidim, pre nego što smo sletili u Seattle, to je forward kamera, a ovo je tail kamera i sada vidimo kao sa repa aviona kako izgleda cijel avion. Ovo mi je baš cool i gledao sam sve vreme i prilikom poletanja i prilikom sletanja kako izgleda cijel taj proces. I ovo je mi bilo jako zanimljivo, tako da eto, htio sam da podelim s vama. Welcome to America! Yeah. Stigli smo! Javi se. Napokon, evo, posle 50 godina stižemo u Ameriku po prvi put. Neverovatan osjećaj i jako sam srećan. Strava, odlično, drago mi. Da, evo kako izgleda aerodrom, mislim, kao evo. Stef, kakav je tvoj impression? Tebi drugi put. Drugi put. Za sada aerodromski. Vidjet ćemo kad budemo... Ušto Amerika. Ušto aerodrom. Milane, kakav je tvoj utisak? Odlično. Kako ti je bilo u avionu? Pa uspio sam da prespavam veći deo leta. Imao sam sreće da je sedište pored mene bilo prazno. Strava. I onda sam mogao da se okružim. Slušaj, zavidim ti. Strava. Dobro. Vidite kakav je vibe ovdje u aerodromu. A vidi, prozor manje. Gde idemo, dole? Da, dole. Ajde malo noge da protegnem. Pored mene isto bilo prazno s desne strane. Jedna neka tetkica, brate, si napravila krevet, bukvalno. Niska, znači, ja sam nizak, ona je, brate, stale samo tako. Dobro. Samo što mi se nije navalila na lak. U suštini, meni, ispred mene neka likuša spuštala, brate, sedište konstantno do mene. Levo od mene je bio par sa bebom. Ali okej. Bila mirna beba. Pa, brate, imajući u vidu kako je naša beba, kao kući kad je, razumeš? Ovo je bila, brate, top za leto 12 sati. Ja sam bio nervozniji od nje, brate. Tako da ne mogu da se žalim. Ne, stvarno je bilo je korektno. Da li bebe bensedin? Tako da nije. Ali bila je skroz u granicama pristojnosti, tako da pohvale za bebu. Javljamo se Zuber, čekirali smo, rekao si da će koštati $60. 65, 6. Da, mada ne znam da li ćemo svi stati. Ja, hoću. Eto, poručnik ima za 4 osobe, on je 65, 66, tako nešto. Ima za 6 osoba, on je 80. Ja sam pokvario 2 čoveka, znači... Da. Ja mogu i po pola. A tebe ćemo gore na galeriju. Na galeriju? Da, još sat vremena, brate, nama treba još sat vremena smešti. Ajde, daj da se slikamo grača. Evo ga. Welcome to United States. Ja, da, stvarno, ajde. Ajde.
Čekaj, aj prvo svi ide u jedan ovaj kadar za video. Čekaj maleca. Ček. Ja tu između vas. To. Bravo. Reci mi si stigao u Ameriku bez da me kaže si stigao u Ameriku. Ovo je stiglo po nas. Ajde, uruši. Gledaj, bata šta vozi. Ajde. Ovdje ima za bebu mjesto me vrata, ovdje sam je kurnuo ovdje. Nice. Cool. Brate, pogledaj, za bebice. Sad tražimo nešto da... Nice. Where is the button? Za bacen. Oh, that side. Urke, pusti tamo, kažemo neki narodnjak, Vero. iPhone. It's good. Smestili smo se sada, idemo za Redmond. Yes. Da. Tražili smo Uber, da ga nađemo, pa smo uzeli, naručili smo manji. Pa smo onda skontali da nema mesta, pa smo sad naručili veći i sad je došao ovaj bata sa... Rainy days in Seattle, yeah? Oh, yeah. Ovim bre, šta god da je ovo SUV brate neki. Čudovište. Čudovište. Tako da What's the name of this model? The model of the car? Is Chevy Suburban 2024. Chevrolet. Chevrolet Yeah. Suburban. Chevrolet Suburban. It is amazing. Fucking hell. Da. I've never seen a car so big. Ali dobro, realno moramo se naviknemo. Koliko je ovo kubika, bo? Koliko ti troši? Sam neko njih... Znaš kako kažu... Koga ti karoše, brate? Znaš kako kažu u Nišu, merak nema cenu. Merak nema cenu, to je to. Koliko ih sad? I te uplaćuju socijalno. Ja ti uplaću. Strao. Jo, brate. Šo. Dobro, super. Dobri onaj Hammer. Ušto Amerika. Ušto Amerika, ej. Ušto Chevrolet. Ušto vozač. Jel imaš nešto da izjaviš? Ušto Chevrolet. Strao. Jo, brate. Dobro, to je to. Ništa, javljamo se posle. Daj babiću. Podeli svoj impression. Pa prvi impression je što sam zaboravio ranac sa laptopom i kaput u Uberu. Čekamo Indica, Pakistanca, ne znamo šta je da se javi. Ima da ga odmah častim, neki tip da mu dam nešto. Da. Samo da mi vrati ranac. Stefane, mu neki jebar, neki Kunem mi se. Drugo, što Graški je provukao 2 kartice, ja provukao 1 karticu, sve su declined. Jer jebi ga, naša država ne dozvoljava, iako je najavljeno da ćemo biti u inostranstvu. I onda je Graški izvukao neku karticu, ja ne smijem da pričam koja ona kartica i šta je. Ali uspeli smo da uđemo u sobe. Da, ali ono što je zanimljivo, da, moram samo to... Evo ga, jeste, brate. Ja, brate, live. Evo, brate, vraća se lik. Nice. Stop, gledajte vi ovu mašinu, brate. Stigao mu je ranac, to je tu, sve je tu. To je treća zgrada. Ali šta sam htio da kažem, ono što je važno, brate, to je da je lik na recepciji nama rekao, ne može ti proći kartica. Pa dobro, mi kao, pa damo keš, ne primamo keš. Mi kao, brate, šarajmo, pa ništa, zovi banku, brate, kao da ti banka reši problem. Mi kao, pa brate, sad je u Srbiji 4 ujutru, on kaže, pa jebi ga. Tako da, znači, likovi bi nas ladno ostavili da blejimo ispred dok ne kontaktiramo banku, jer on kaže ne mogu da uradim check-in dok kao se ne povuče novac. Kakav lig, brate. Znači, da ono, Jetel banka nas je spasila. Znači, da nije Jetel banka omogućila. I to sam ja najavio Rajfu, da ću ići, da ću doći. To uradite uvek. Ja sam mislio kao da ću onda biti bezbedan. Nisam. Evo kako izgleda. Graške, Znaš šta, što sam ti rekao za 3/4?
Evo, vidite. Rekao mi za 3 četvorke. Kaže, kad vidite 3 četvorke, to je dobar znak. Ili upozorenje. Pazite parking, ljudi. Parking, ljudi. Pa, hoće da se parkira. Eto. To je to. Idemo sad da uđemo u smeštaj pa ćemo da vidimo. Ćao se. To su prvi utisci. Mislim da je cool. I to je to. Tako da, sad ćemo vidjeti šta ćemo radimo. Ovde je, ne znam koliko je ovde sati. Ovde piše, kaže local 27, znači trenutno je 22. mart 2027, a kaže kući je 23. mart 4:27 ujutru. Nice. Dobro, sad ćemo vidjeti šta ćemo radimo, pa vas updateujem. Ćao se.